Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu pokazat ću vam što se to nalazi u mojoj školskoj torbi. Ovaj video je također kolab sa youtuberkom Marijom Ra, tako da link njenog kanala i njenog videa bit će u opisu i obavezno je pogledajte, ona je stvarno odlična. A mi možemo odmah da pređemo na to što se nalazi u mojoj torbi. Ovako, znači moja torba, mislim da sam već pokazao jednom od haulova, je skroz ovako crna i kupio sam je u Berškoj, ali u Berškoj je postojala također i bela torba, ali ipak sam se odlučio za crnu zato što znate sami da se sve bele stvari jako brzo prljaju, tako da pošto ovo nosim svaki dan ipak imam mnogo veće šanse da se isprlja. Tako da sam zato uzeo crnu i uzeo sam od ove kao lažne kože, postojali od platna zbog kiše i zbog tog habanja i svega. Znači kao što sam već rekao iz Berške, koštala je negdje oko 40 evra, mislim, to vam je negdje oko 4-5 hiljada. A sada šta se nalazi? Ovako, prvo imamo, stojite ovdje pored mene, ako imamo ovu svesku, ona je Live, Love, Like, to mi je obično neka sveska za vežbanje. Neću vam knjige i sveske nešto posebno pokazivati, ovo mi je neka zbirka iz matematike. I ovo mi je još jedna sveska. Ove ukoričene sveske izbjegavam da ih imam puno, pošto stvarno onako opterećuju ranac i samim tim i našu kičmu i sve, ali iz nekih predmeta dosta pišemo i onda mi zato trebaju velike sveske da bi mi sve bilo na jednom mestu. Inače, mnogo više volim da pišem u velikim sveskama, ali koje nisu ukoričene. A sad nalazi se ova futrola za naočare. To i nalazi se moja školska pernica. Znači ona ovako izgleda, nju sam kupio u Libru u Austriji i stvarno ovako super. Možda jeste malo veća, ali moram da nosim neke bojice našto, zato što radimo neke projekte i to pa ću vam pokazati što se nalazi unutra. Ovako, prvo je ovaj šestar, ovaj Mapedov šestar. Evo ono ovako unutra izgleda. Nalazi se ova olovka, ovo su olovke sa ovim kao hrapavijim ovim delom, to je koliko sam ja čuo i pročitao kao zbog stresa. I onda se, znači ovo su one Faber-Castell, ja mislim da je to nemačka kompanija. Onda također ova Bic olovka, ova kao minarica i nju mnogo volim, onako ovaj grafit je baš taman i onda mi je super, jer inače kada pišem olovkom ono postane jako svetlo i onda dok pišem ništa se skoro ne vidi. Onda također ova je ista olovka kao i ova prethodna, Faber-Castell, samo što ova ima gore gumicu. Onda imam ove kao highlightere, pokazat ću imam pa jedan, ovo je žuti, to su highlighteri, znate sami, ako trebate nešto podvučete u svesci ili u knjizi ili negde dok učite i tako, neke važne stvari koje treba onako da vam primame pažnju. Znači ovo su Stabilo Boss Mini i ja mislim da je ono nešto svetlo u mraku, valjda ova pakovanja ili šta već. Tako da onako bili su mi baš simpatični. Onda imam par ovih hemijskih olovaka. To je ova neka žuta. I imam ove kao ove hemijske u boji također. Ovo sad ću vam pokažem. S ovom crnom volim jako da pišem. Znači imaju ove kao roller su one hemijske. I stvarno su ovako super, ima ih u dosta boja i onako baš kad me za nešto treba, za neke predmete, da nešto nacrtam ili podvučem, onako baš su odlične. Onda imam i zarezač. I imam ovaj privezak
To je moja drugarica i ja imamo, moja najbolja drugarica i ja imamo isti privezak, da bi, pošto više ne idemo čak ni u istu školu, pa da bi nas podsjećalo jedno na drugo, a ovo je inače kao neki anđelčić, ne znam koji to možete da vidite, kao privezak za sreću. I eto, to je to što se nalazi u ovoj mojoj futroli, znači ovo, ne znam, ne ili neka futrola, nikad u životu nisam čuo, ali onako bila mi interesantna zbog ovog dizajna i zbog ovih kao crvenih detalja, tako da slažem se uz ranac i super je. Onda imam lenjire, uvek mi trebaju lenjiri, da je za matematiku, fiziku, za nešto, uvek su mi potrebni, nešto su detaljali. I ovo su oni elastični lenjiri, to mi je stvarno super, jer ih ja ne držim po onim kutijama i to samo ih stavim direktno u ranac, a ranije dok nisam kupio ove elastične, stalno bi mi se ovi ćoškovi polomili, ili bi se čak i na pola pukli, tako da i nikad nemam lenjiri, stalno ih kupujem, tako da sam zato, jesu ovi malo skuplji, ali su super, jer će mi dugo trajati, jer ne mogu, veoma se teško mogu da se polome, tako da je to odlično. I još u ovom, znači, to je ovaj gornji deo je prazan, inače naravno imam ponekad i više knjiga i svezaka, ali eto, nadam se u školi nešto i nisam imala nešto posebno. I u ovom malom džepu, ne znam koliko ste uopšte vidjeli, obično držim telefon. Ovo je samo maska da bi vam pokazuje jer snimam telefonom. I slušalice, nekada slušam muziku kada se vraćam iz škole ili idem u školu, tako da su mi uvek potrebne i na velikom odmoru ili kad nemamo neki čas. Onda u ovom ovdje džepu imam ovu flašicu za vodu. Nju sam pokazivao još u nekim od mojih prvih videa, zato što sam nju kupio u Švajcarskoj, kada sam bio na onoj kao razmeni đaka. I da, sad se sjećam da sam je pominjala, ovo je Starbucksova čaša i stvarno je super, ima ovo ovdje sve da vam se ne prosipa voda i onako baš je lepa, jednostavno mi se dopada i super, veoma su kvalitetne i mnogo je zdravije držati vodu u ovome nego onim običnim plastičnim flašicama. To i ovdje u ovom džepu, u ovom ovdje manjem, obično držim užinu ili nešto, neki kao snack ili tako nešto, kada mi treba da prezalogajim. I u ovom džepu ponekad držim kišobran ili nešto manje više, što nije rezervisano za neku stvar, nego ako mi nešto treba jednostavno stavim tu. I eto, to je to, evo, kao što vidite u mom rancu nema više ničega. To je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao. Ako jeste, lajkujte ga, posjetite moje društvene mreže, imat ćete ih sve u opisu. I obavezno posjetite Marijin kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!